ikonu Ćemile Pravnik, dolazi iz Beograda. Dobroveče, Emile. Dobroveče, treći put u TV Slagalici, ako sam dobro izbrojala, tako je. Dve pobede su za vama, iskustva su kakva? Odlična. Meni je jako lepo ovdje u studiju, tako da navikao sam se već i nadam se da će večeras biti sve savršeno. Ali pored toga čini mi se da vam ostaju na licu nove ove dve pobede. To je jako važno. Tako? Sigurni ste, spremni ste? Jesam. Hoćemo li da upoznamo vašu protivnicu? Naravno. Konačno dama, ili tako retko imamo dame, Milena Radojević, studentkinja pomoćnica politehnike, visoke škole strukovnih studija na smeru reciklažna tehnologija. To me zbunilo, zato što nije tako čest program. Nije često, ali je nov program. Da, skoro, pre nekih možda 4-5 godina je uveden, no još uvek nemamo inženjera, bar ne koja je naša škola iškolovala, ali evo uskoro se nadam kroz par meseci da ćemo dobiti prvog inženjera i da idemo naprijed što se tiče tog smera i što se tiče same teh tehnologije, jer mislim da je jako neophodno. I naravno da razvijamo našu svest, onda vi inženjeri zaradite svoj posao. Kada je reč o Slagalici, omiljena igra je? Pa recimo skočku i asocijacije, to. Prvi put u nekom kvizu, prvi put u Slagalici, probite led najbolje moguće. Izvolite. Vaša stolica večeras crvena,